dobrodošli u još jednu epizodu Od kafane do kafane. Zovem se Dejan Dragićević i kao mnogo puta do sada biću vaš vodič i domaćin u nezaboravnim gurmanskim istraživanjima. Danas je lep i sunčan dan, idealan za obilazak Kalemegdanske tvrđave koja je jedan od najvećih simbola bogate istorije i kulturnog nasleđa Beograda. Ovaj utvrđeni kompleks koji datira još iz srednjeg veka svedoči o turbulentnoj prošlosti grada, od turskih osvajanja do savremenih vremena. Šetnja kroz Kalemegdan pruža priliku da se uronite u istoriju i istražite njegove brojne spomenike, kao i da uživate u prelepom zelenilu parka koji ga okružuje. Na Kalemegdanskoj tvrđavi nalazi se i restoran Kalemegdanska terasa, oaza hedonizma sa spektakularnim pogledom na ušće Save u Dunav. Pored jedinstvene lokacije, Kalemegdanska terasa ima 100 godina dugu istoriju, koja danas predstavlja pravi doživljaj za ljubitelje vrhunskog hedonizma. Ovaj restoran je upisan na mapi najboljih beogradskih restorana kao savršeno mesto za porodično okupljanje i važna slavlja. A kako se uživa u najlepšoj harmoniji mirisa i ukusa koju pripremaju vrhunski kuvari, vidjet ćete ako ostanete sa mnom u ovoj avanturi. Dobar dan. Legendo. Dejane. Si mi dobro? Dobar. Dobro došao. Dobar si, bolje te našao. Ne menjaš se. Šta da ti kažem? Tako se osjećam. Tako dostiš. Eto, to. Ovde kod tebe vidi, danas je ponedeljak. Tako, sobirali, tako. Da oni zabiramo goste. Puno, ne mogu kažem. Kalemegdanska terasa je jedinstvena. Znači, simbol Beograda. Stranci, turisti, naravno beogradska publika pod broj 1. Svi koji dođu i prođu kroz Beograd svrate na Kalemegdansku terasu. Da jedu? Po broj jedan da jedu. Da jedu, hrana tako je, koju je. Ambijent, atmosfera i naravno pogled u Beogradu sigurno najbolji. Tako je, a i šir. Tako. A evo je terasa. E, Dejane, evo to je taj kafić, kafe. Kafe, ima pogled, kafe, samo tako. Tako je. Zelenilo, platan. Platani su preko 100 godina, tako? Preko 100 godina, tako je. Izvoli, Dejane. Hvala. Ovo predivan dan. Jeste. Dobro društvo, a pogled? Pogled govori sve. Govori sve. Više, kako kažu, više od reči. Više od slike. Dušo od reči. Čovjek si od reči. Ja mislim da nisam pogrešio što sam te doveo ovdje. Nisi. Ajde, živio mi, dobro došao. Bolje te našao. Ti si privilegovan što radiš na ovakvom mestu, jer ovo je stvarno... Zaista je zadovoljstvo raditi na ovakvom mestu. Pre svega zadovoljstvo, a drugo... Ti to voliš, ovdje si godinama. Tako je, tako je. Da kažemo tačno lokalitet, ovo je tvrđava Kalemegdanska. Kalemegdanska tvrđava iza tebe, iza tvojih leđa, istorijski lokalitet. Da, crkva Ružica. I sad što je najinteresantnije, pogled na ušće. Reka Sava sa leve strane ili sa tvoje desne strane kako sediš, Dunav se vidi i Ratno ostrvo. Ratno ostrvo. Pa malo je gradova koji su na ušću dveju velikih reka. Tako je. Ali još manje je tvrđava, a retko si da imaš restoran s tradicijom preko 100 godina. Preko 100 godina, jeste. E sad, ovde što se tiče posete gostiju ili možemo da kažemo i klijenata, stranci su, ajde da kažemo, 60%, među kojima su i diplomatska predstavništva, ambasade, gosti iz poslovnog sveta i naravno beogradska publika. Počinjemo u stvari sa muzičkim programom malo ozbiljnije. Za sad, ajde da kažemo, to je četvrtkom i petkom je akustična muzika ili popularno tamburaši, kako ih zovu. A od ove godine, od septembra, planiramo i koncerte poznatih pevača. Između ostalog dolazili su i poznati glumci i među njima i Pierce Brosnan. Sad jedno je interesantno... Može, to se traži. Jeste. Kad su završili snimanje, došli su naravno na ručak i sad pitaju konobar. Konobar prima za piće, svi su poručili piće. Konobar Mića, moram da naglasim, donosi piće i svima daje. Mislim da ih je bilo petro ili šestro, ne mogu tačno da se setim. I sad malo je zastao i Pierce Brosnan, na engleskom naravno, a gde je moje piće? A stvarno je to šmekerski rekao, gospodine, mi znamo vaše piće,
promešan, ne promućkan. Martini. To su bile ovacije, to je bilo... A, James Bond. Yes, James Bond. Pa mi smo uvezli najsavremeniju, ajde da kažemo, pečnicu, pekaru ili mašinu, kako god. Već ćete imati prilike da vidite iz Italije. Kuhinja je nacionalna, ajde da kažemo 65-70% i internacionalna je 30%. I u planu je da se uvede i vrhunska kuhinja, aj možemo tako da nazovemo. Pripremanje jela direktno pred gostima. Mm-hmm. Znači, kompletna termička obrada. Bravo. Dere, ovdje je tajna onog mirisa, to jest, je tako? Onog primamljivog mirisa, jeste? Iz ove pekare. Ovo izgleda fenomenalno. Tako je. Pa nema niko u Srbiji. Mi smo među prvima koji smo uvezli ovu pekaru. Najsavremenija i vidi se i po dizajnu i po funkcionalnosti. Može da istovremeno da se peče 4 krupnija i 6 ili 8 sitnih, što se kaže, jagnjića. Koliko je ovo jagnjence? Ovo je malo jagnje, 14,5 kg. Najlepši su i najslađi, aj tako da se izrazim, je između 15 i 16 kg. I ne prelaze veću težinu. Odakle? Pešter. Pešter. Samo sa pešterom imamo posebno dobavljače za jagnjetinu i samo sa njim sarađujemo da bi zaista bio kvalitet. A miris? Miris govori sve. Govori sve. Zatvara, idemo. Evo, obišao sam preko 150 restorana, ovakvu pekaru u Srbiji nisam vidio. Dejane, prešli smo ovdje sa onog lepog divnog pogleda. Ajde sad malo, što se kaže, idemo da zamezimo. Da zamezimo i da na jedno gastronomsko putovanje. Počinjemo naravno od ajvara, domaći ajvar, iz Leskovca. Odakle bi bio? Samo od određenog dobavljača, sa njim dugo sarađujemo, preko 10 godina. Samo od njega uzimamo. Kajmak, zna se koji je kajmak najbolji, kraljevački. Je li tako? Nema greška. Tako, putujemo dalje, idemo do Valjeva. Šta je u Valjevu? Čvarci. Ovi šodera zim imate ove duvan. Tako, i duvan čvarke, tako je. E, sad malo da skopnemo i do Njeguša, do Crne Gore. Njeguška pršuta. Iz Njeguša idemo do Pirota, pirotski kačkavalj, nadaleko poznat. Žuti se. Tako je, zlatarski sir, već smo na Zlataru. Čuveni beli, da? Jeste. U ravnicu prelazimo. Tako je, idemo u Srem, sremski kulen. Buđola. Buđola, tako je. To smo vidjeli, ovo je specijalitet ovdje kod vas se jede. Pohovana, pohovana paprika, punjena sa sirom. To je neizbežno, toplo predjelo, srpsko. Hrskava. Da kažem, autohtono. To. Toplo, lepo. Ali na nekom sosu od paprike. U sosu od paprike i ajvara jeste. Jeste, tako je. S spoljne strane uvijek je pribor koji se koristi za predjelo. Znači odmah se kreće sa spoljne strane ka unutra. Ka unutra, jeste. A salvetica? A salvetica, naravno. Tako je. Ide preko kolena. Ide preko kolena. Mada neko stavlja i gore preko kravate, ali nešto mi to nije baš. Ajde, sad ćemo to da izbjegnemo, pa ćemo... Znači ovako. Ipak ovako, tako je. Piroćanci, žuti, ovaj ovči, vidi kakav je. Ja ću malo do Srema. Malo zlatarskog sira obavezno. Dobro. Sa Zlatara. Čvarak ću uzeti ovako, zbog kolesterola. Domaćinski, jest. Da provamo kombinaciju kulena u kati i piroćanca. Sva ova predjela i inače jela su sa geografskim poreklom. I uvek je tako. Od jednog dobavljača. Koliko ti radiš ovdje? Pa od samog otvaranja. Od samog otvaranja. 99. jun mjesec. Imamo i morske specialitete i riblje specialitete. Kad se poslije. Tako je. Kad su posli dani. Ovo je toplo. Staro jelo. Hrskavo. I ovaj ajvar je drugačiji. Dejane, kakvi su utisci? Kao i uvek, dolazim od nekih 25 godina. Uvek je isto, stvari najbolje. Hvala. Pravi srpski doručak. Ali to je samo jedan deo, idemo posle toga. E sad ću ja morati nešto, imam neke obaveze oko organizacije, ima i dosta rezervacija sad. Pa ako možeš u kuhinji, te čeka i šef kuhinje Miloš. Sa zadovoljstvom. Ivana, ti si event manager ovog restorana, tako? Tako je. Šta se radi ovdje, koliko gostiju ima?
Može biti do 250, može biti i do 1500 gostiju možemo primiti. Mislim, kada su koktel varijante u pitanju, organizujemo jako lepe venčanja. Tematske večeri? Tako je. Uključeni smo u kompletnu organizaciju od početka do kraja. Što se tiče proslava, protokola, posluženja, hrane, na bazičarskog stola, sve s meni ponuga. Šta traže stranci kad dođe ovdje? Stranci uglavnom preferiraju našu kuhinju. I uvek se vraćaju ovde. Tako je. Ja sve strance dovodim ovde zbog pogleda, a prvenstveno zbog hrane. Za početnike koji tek kreću po kafanama, ovo je ta čuvena bašta salata. U ovom restoranu se sva peciva prave ovde, u ovom restoranu. Da, to je zadužen Jova. Jovo, šefe, kako je? Evo, dobro je. Danas smo upravo završili sa proizvodnjom svih pekarskih proizvoda što se tiče dnevne potrebe ovog restorana. Šta je na repertoaru? Na repertoaru imamo domaći hleb, koji se sastoji sa crnim lukom, brašno, belo, tip 400, so, kvasac i voda. Sa crnim lukom? Sa crnim lukom. Dobro, dalje. Imamo domaće lepinje, one se mekano mese, 60% ide voda, 40% brašno, 2% kvasca i 2% soli. Ne mora sve tanje dodaješ. Idemo, ovo su pekarske trojice, koje se sastoje od kukuruznog brašna, jaja, prašak za pecivo, sira i jogurta. Dobro, ovo je interesantno. Ovo isto. To su kuglice od hleba, sa crnim lukom. Da. Iste je smeša kao za vekne hleba. Ovo su popularne pekarske kajzerice. Kajzerice. One se prave od peciva, testo za pecivo. A ovo su pekarske zemičke. One se prskaju sa baznom kiselinom i posipaju se susamom i zato je takva brown boja. Reci mi, jer ti to kosa od brašna ili godine iskustva? Godine iskustva. 30 godina provedenih u pekari. Hvala ti ovo, hvala. Ne. Za gurmane početnike, biftek, koji odležava 48 sati u ulju, ne više. Ali ovo je specijalni deo bifteka, junećeg, onaj centralni deo turnedo. Pa pogledajte ovo, ni Paje Jovanović ne bi mogo naslika ovo. Miloše, ti si ovde tu šef u ovom restoranu, tako? Tako je. Šta se dešava, šta se jede ovde? Vidim da je gužva, ja sam ušao, smetamo, ali ko će se prikaže ta gužva u restoranu? Ljudi rade ovde. Rade, ovde se uvek radi. Ovde se uvek radi, uvek je gužva, uvek smo zaposleni. Ajde, šta pravimo sada? Uvek imamo poslu. Trenutno ovde imamo jagnjeću bajaderu. Sada je dogrevamo, prethodno je... Jagnjeća bajadera, ljudi moji. Kakav miris. Prethodno je dinstana u svojim sokovima. Sok od sveže ceđene pomoranđe. Jabuke, začinsko bilje, korenasto povrće, dinstan je oko nekih 6 sati u pripremu. I onda ide sous vide. Tako je. Ali čekaj, naranđa, jabuka, sve to ide, to slaži. Sve to ide zajedno. Probat ćete pa ćete vi meni reći. U moje vreme nekad išao samo ruzmarin, jagnje i ruzmarin se najbolje slaže. Pa da. I to koji krompirić. Miloše, daj mi neku najčudniju poružbinu ovde na terasi. Baš skoro smo imali neke goste iz Latino Amerike. Oni onako vole malo ljuto, malo čudno, tako je, da. Ovog puta nisu, tražili su mi neki desert da ima čokolade, čilija i nane. Onako bilo je malo izazovno, pa... A napravio si? Naravno da jesam, snašli smo se. Zadovoljni su bili? Da, kažu da im je taj sufle bio jedan od boljih koji su jeli. To volim da čujem, ali i mi da se ponosim. A nema to što mi ne možemo napraviti. Sve ispunjamo. Serviramo jagnjeću bajaderu, o kojoj smo pričali malo pre. I nakon toga ćemo da vam predstavimo rolovani svinjski fire. Može, izvoli. Ovde imamo pire krompir sa spanaćom, belim lukom, začinima naravno. A sos, tri jezika priča. Tako je. Kakav miris, ljudi moji. Koliko se kuvalo, ponovi. Njena sopstvena, da se tako izrazi, moča. Kuvana je, to je zdinstano, 6 sati od prije. 6 sati. Tako je. Zavisi od komada do komada, kad su veći, neki put je to malo više, neki put je malo manje. Ali okvirno je nekih 6 sati. Ovde imamo malo šargarepe, sotirane na puteru, peršun, sobiber. Bravo, maestro, bravo.
cipa i to nemoj da ostaje. Tamo posla, sve si koristi. Koja nije samo tu zbog dekoracije, nego i zbog okusa takođe. Sve što je na tanjiru, to se jede. Tako je. Maestro, to je bilo to? I u suštini, to je. Loš mi, ajde ovako sada da pozovemo naše gledalce, ove iz Srbije, a naročito ove iz inostranstva, koji su želji naše hrane. Domaća jagnjetina, dinca na 6 sati, takozvana bajdera. Ima još po neko jelo. Maestro, prezentuj mi ovo. Ovde imamo biftek, tačnije tornedo, tornedo Rossini. Kao prilog imamo punjeni krompir, sobstveno punjene, sa kajmakom, mladim lukom, belim lukom, peršunom i začinima. I preko je preliven sos od Madeira vina i domaćih demiglas sosa. Ovo jelo je samo po sebi već kompletno, tako da je sve, osim malo peršuna, suvišno. Jel, kako jagnjetina miriše, to je nestvarno. Kakav Novi Zeland, kakvi bakrač. Ovo je sve domaće jagnjetine sa Peštera, kao i sve namirnice koje se trudimo da nabavljamo od domaćih proizvođača. A vi, dragi gledalci, prijatno. Nagradna igra. Ko pogodi koje ovo jelo, dobija ekskluzivnu večeru za dve osobe u ovom restoranu. Terasa je Kalemegdanska. Op, šta je ovo? Interesantno. S jedne strane žuto, to je masnoća. 1, 2, 9, 10, niko se nije javio. Morat ću ja preuzem nagradu. Ovo je čuveni pate foie gras na francuskom kod nas, gušija džigerica. Guska ne sme se kljuka nasilno, nego mora nekih 30-40 dana. I kljuka se keseno, ali ako se brzo kljuka, bude tvrda, bude nije mnogo konzumna. Mora polako, da ona bude mekana i se topi kao grudica snega. I došao je trenutak istine, jeste, nakon 3,5 sata. Tako je. Dalje ti s te strane. Dugo očekivani ide, trenutak. Ide. Pomoć prijatelja. Tako je. Najviše volim da pomožem oko ovih stvari. Jer ima nešto lepše. I kakav primerak. A ovaj deo čapaj, čapaj, čapaj. Šta reći? A ovo lepo usoljeno. Uvek meni najteži deo posla. Ovde ga dižemo. Da dižemo. Ajmo, jeste. 1, 2, 3. Može, kako ne može. Mora da može. Vidi kako je. Samo što nema krila samo i naleti. Samo što ne pobegne. A Miloš Kuzmanović, mladi šef, danas je briljirao. Miloše, svaka ti čast. Dobar dan. Zašto volite Kalemegdansku terasu? Dobar dan i vama. Pa zato što je predivan ambijent, imaju predivan pogled, divno ljubazno osoblje i naravno hrana je fenomenalna. Šta ste jeli ovdje u restoranu i da li se dopada pogled? Restoran очень эффектный, красивый, beautiful. Он просто восторг. Мне очень понравилось. Рыба, лосось очень вкусная и нежная. От кафани до кафани. E sad nastavljamo sa gurmanovcima. Ja sam bio u kuhinji, vidio sam kako majstorski radove mlade snage. Tako je, tako. I stvarno svaka čast imate kuvarski kader vrhunski. Jeste, posebno se obraća pažnja na izgled tanjira, na serviranje. Uvek se menjaju, tako je, gurmanski svinjski file. Dobro, poznato jelo. Poznato jelo, ali vidim, ima sve svoju neku, neku dimenziju drugačiju. Jagnjetina iz Posača, daleko poznata jagnjetina iz Posača. Ne znam šta da pričamo o jagnjetini. Topi se, topi miriše. Jeste. A bitno je da kada meso dolazi. Tako je. Mislim, je to glavna jeste fora. Jeste. Sve drugo, umetnik to kuhinje uradi. Da. I dugo očekivano, 3,5 sata, je li? Videli, bili. Izneli. Izneli, jeste. Salatu držimo zbog boje, ali mogu ti reći da je ovo neka, mi je znamo kao kapreze, međutim, ovo je naš sir mladi. Ovo je naš sir mladi, jeste. Nije paradajz, paradajz luk. I sad kreće zbog čega? Ovaj noži oštri tako je za meso. Noževi za meso, noževi, tako. Da. Moramo da učimo ove mlađe generacije. Ti si 30 godina, samo radiš u kafani. 40. 40. Tako je. 40. Ja sam malo mlađe, tebe ima malo godinu, dve iskustva manje, ali imam mnogo radnog staža. Dule, imali smo 3 puta jagnjetina, sve različite načini. Odakle krenuti? Odlaganje,
Kad teže. Uzimo, izvoli. Malo, izvoli. Sosić. Znam da treba se forleguje to, ali naši smo, mada deco treba domaćinski da se treba. Učimo bon tonu, ali kad si sa prijateljima i u kafani, onda se jede opušteno. Vidimo kako se drobi. Jer ovo kamera možda snimi, ovako ovo. Ovo, ovako. Za decu. Kada je polukuvana. Dugodincano. Dugodincano, jeste. Sočno. Mekano. Idealna kombinacija s ovim pire krompirom. Tako je. Pre otprilike nekih dva meseca imali smo ovde 15 ambasadora arapskih zemalja. Njihov zahtev je bio jagnje na ražnju, da se uvere i po halalu. A, po halalu. Po halalu, jeste. Imamo mi ovaj halal sertifikat. Tako je, sertifikat. Sve smo to lepo odradili. I onda smo servirali, to jest tranžirali jagnje celo pred gostima, pred njima. To je bilo oduševljenje. I imamo i kuvara iz arapske zemlje, da kažem tako. Mm-hmm. Ovaj, on je prevodio i spremao je njihove specijalitete autentično kao što ih spremaju u njihovim zemljama. Jer ovo može? E, sad ispod sača, tako je. Kada bit će slobodan ovako, uvek biraš ono malo saftanije sa dna. Hvala. Izvoli. Hvala. Krompiriće, jok? Ne. Evo, samo sok. Može malo. Opala. Rebarca. I ovo je vrat. Ajde, ja ću malo. Ja sam skroman. Treba sve ovo svariti. Život nije lak. I ovo se raspada, pogledaj ovo. Mekoća, sočnost i miris. Mada su ovde jači mirisi, na primer. Vjerojatno ovde i krompir popije svežigo. Ovde je samo meso. Tako je. I ajde ti ako spontano boci nešto sa ražnja. Uvek se pečenje jede redom, ne biraj, nego ispred sebe. Kad serviramo pečenje, nastojimo da gost dobije od plečke, rebara i od buta. Mora se ovako jesi. Ali najslađe. A u kožura. Dobavljača i kuvare ne menjajte. Znači, pešter ne menjam. Ne menje, pešter je pešter. Pešter je pešter. Ti. Ajde ovako, čekaj. Evo ovako. Evo, da se kuvarnu. Ajde, ne, molim te, ti kao gost. Ne, molim te. Dobro, dobro. Vidiš šta ima hrane. Da. E, ovde se mogu doživjeti tri čula, kako kažu. Mm-hmm. Ova boja pa ova tekstura. Čulo okusa, mirisa. Mnogo je bitno. Pogled, meso generalno ima svoju boju, miris i ukus. Tako. Ali tebi su oči site kad ovo pogledaš. Tako. Imamo dobar izbor i slatkiša. Pričaj šta ima, da, ja stvarno ne mogu. Tiramisu, krempita, šnenokle, davno zaboravljene šnenokle. Stare, da. Da. Krem brule, čokoladni mus, čokoladni kolač. Pa sve. I još dosta itd. toga. Itd. Suva pita sa orasima ili baklava. Hvala ti još jednom i želim da ovaj restoran je preko 100 godina star, minimum još 100 godina da traje ovako uspešno. Hvala Dejane, bilo je zadovoljstvo. Dragi moji, videli ste. Kalemegdanska terasa. Hrana preukusna, pogled predobar, ambijent, ljubazno osoblje, vrhunski kuvari, dobri domaćin i dođite. A mi se vidimo za 7 dana. Pozdrav sa Kalemegdanske terase.